jedno poznato pirotsko ime, ali iz jednog drugog sveta. Doktor Aleksandar Lilić, doktor medicinskih nauka, poznati pirotski hirurg, ja bih rekao poznati piroćanac u poznatom pirotskom sportu. Rekao bih da jedno sa drugim ide i da nije čud. Pa ja se potpuno slažem. Prvo, ja stvarno sam ljubitelj sporta, nekada davno ja sam kratko trenirao, ali ono što me veže recimo za košarku to je što su oba moja sina, i stariji i mlađi, aktivno trenirali u ovom klubu, tako da imam neke posebne emocije, između ostalog i zbog toga što je košarka svakako jedan od, ajde da kažem, makar mini brendova ovog grada, jer su neverovatni ljudi izašli iz tog sporta i taj sport zaista zaslužuje da makar ostane u tom rangu gde je trenutno, iz jednog prostog razloga, zato što negde mislim da oko 170 dece vidi nekakvu pozitivnu perspektivu u svemu tome. Još jedna stvar, vi ste lekar, ono što je nekako normalno, to je da decu zovete da se bave sportom. Na ovakav način ćete dati još jedan primer. Pa mislim da je nekoga učiti najbolje to uraditi na sopstvenom primeru. Ja želim da koliko god mogu radom u upravnom odboru pomognem ukupno delovanje i ukupni rad i olakšam rad u košarkaškom klubu Pirot, što bi dečici svakako na neki način otvorilo nove perspektive. Dakle, kako da napravimo redosled? Što više dece, što bolja atmosfera u hali, što više bodova i sveukupno što bolji radni nivo. To je zadatak stručnih ljudi, a zadatak nas u upravnom odboru je da im damo zadatke, jer znate šta, ne može ni jedan đak da napiše dobar pismeni sastav ako mu učitelj ne da dobru temu. Ako tema nije jasno definisana, ni zadatak neće biti dobar. Znači, upravni odbor mora da postavi jasnu temu pred struku i da nakon toga obezbedi uslove za relaksiran rad ljudi. Novajli, veoma dobrom igraču, kažu Gaćinoviću i Mihajlu Mitiću sam rekao dobrodošli u Pirot, odnosno dobro se vratili Mihajlu Pirot, a vama želim dobrodošli u košarku. Hvala vam, hvala vam, nadam se da će razgovor na kraju sezone biti isto tako prijetan kao i sad. Mi sve pamtimo, neka je sa srećom. Hvala.